Proleće je godišnje doba kome se svi radujemo, jer nam to pruža mogućnost češćeg boravka u prirodi. Iako smo imali malo pravih prolećnih dana do sada, loše vremenske prilike nisu sprečile proizvodnju polena. Kontrolne stanice koje mere polen, beleže polen drveća poput javora, graba, tuja, čempresa, topole, hrasta, vrbe, ali ono što alergičnim osobama najviše zadaje muka jeste breza. Breza kao najveći alergen u ovom periodu u subotu i nedelju imala je dosta prekogranične vrednosti. Znači, ako kažemo da je neka vrednost od 60 polenovih zrna po metru kubnom vazduha neka granična vrednost, odnosno do te vrednosti uglavnom kažemo da ljudi ne reaguju, recimo u nedelju je bilo 247 polenovih zrna po metru kubnom vazduha. Obaška breza kao polenovo zrno, za razliku od ostalih polena drveća koje sam nabrojala, ima izuzetno veliki alergeni potencijal. To i jeste razlog što se mnogi žale na kijavicu, svrab očiju i ušiju i druge alergijske reakcije. Ono što nam ide na ruku jeste kišni period. Prvo, kiša desi se određenih godina da brezu nemamo u velikim koncentracijama i upravo kad smo pratili momente kiša, desilo se da kiša obori njene rese, njene cvetove, obori ih bukvalno fizički na zemlju i tu više prestaje cvetanje. Također, niske temperature biljka zatomljava svoje fiziološke funkcije da ne bi izmrzla ili u ekstremno visokim da ne bi se osušila, tako da prestaje to što mi kažemo eksplozija cvetanja. Ako meteorolozi, kao što najavljuju, stoje iz svojih prognoza narednih 10 dana, to će znatno smanjiti emitovanje polena u vazduhu, pre svega breze koja je najaktuelnija u ovom periodu i koja najviše problema izaziva. U sektoru za praćenje alergenog polena Agencije za zaštitu životne sredine ističu važnost merenja. Vaše javno preduzeće za zaštitu i unapređenje životne sredine je samo isfinansiralo klopku za merenje polena, ostali gradovi su pod ingerencijom Agencije za zaštitu životne sredine i izveštavanje na našem sajtu agencije daje veoma važnu informaciju ljudima gde da se pomere u kritičnom periodu. Ima naravno iz neznanja, ljudi kažu da, sad je u Beogradu breze, ići ćemo na Zlatibor za 10 dana, ali tamo i za 10 dana na Zlatiboru čeka. Eto, u tom smislu apel da se informišu da bi poboljšali svoj kvalitet života. Polen drveća zamenit će polen trava, koje počinju da cvetaju polovinom maja. Njihov polen sporadično se beleži i sada, ali ne u onim koncentracijama koje izazivaju alergije.